Šta znači bezbednost? Šta je to bezbednost? Da nas neko ne dira. I šta još? I da nas neko ne tuče. Da nas neko ne tuče, bravo. Ali ja sam niko. E, a šta je sve opasno? Šta su sve opasnosti? Šta je to opasnost? Može neko da te su zapali požar u kući. Posle upoznavanja sa policajcima i vatrogascima, mališani iz Užičkog Nevena krenuli su u obilazak vatrogasnog doma, a ovom posetom ispunjena je njihova velika želja. Dobili su priliku da sednu u automobile kojima se voze policija i vatrogasci. Oni znaju šta radi policija, a deo tog znanja podelili su i sa nama. Hapse. Koga hapse? One koji su bezobrazni. Od koga nas čuvaju policajci? Od zlančica. I održavaju se obraćaj i onda kada se izgubite i vas neko dira, treba da kažete policajcu. Dopadali su ovde sve. Pa policijska kola. Znate li vi šta rade policajci? Da. Hapse. Koga hapse? Lopove. Šta se tebi najviše svidelo? Policijska kola. Da li bi neko voleo da bude policajac? Ja! A zašto? Zato da bi hapsio zločince. Jeste vi plašite policajac? Ne! Teodora, da! Pored policajaca i vatrogasaca, mališanima je dobrodošlicu poželeo i načelnik policijske uprave Užice Saša Misajlović, istakavši da je ova poseta deo aktivnosti kojima se obeležava dan i slava ministarstva i dan policije. Misajlović je imao poruku i za roditelje i vaspitače. Da roditelji ne plaše decu, da će ih policajci hapsiti, tako i vaspitačicama, već da mogu policiji da priđu, da mogu od policije da zatraže pomoć, ukoliko se izgube da također zatraže pomoć, da mi smo tu da ih štitimo. Sada oni obilaze naša vozila i pregledaju našu opremu. Pored posete dece iz vrtića i akcije dobrovoljnog davanja krvi u Užicu, u Požegi je organizovan turnir u stonom tenisu, dok će sutra također u Užicu biti upriličen turnir u šahu. Dan i slava Ministarstva unutrašnjih poslova i policije su Trojice, odnosno dan kada se pre 150 godina odigrao sukob kod Čukur Česme u Beogradu, kada je 1862. ubijen srpski dečak Sava Petković, posle kojeg je ubrzana borba za konačno oslobođenje Srbije od Turaka.